Vanja, veliki pozdrav svim gledalcima. Javljamo se iz Zavoda za javno zdravlje, kao što vidite, nosi masku, poštujemo sve one preventivne mere, naročito ovde u Zavodu. Dobili bi kritike od doktorke Radmile Zec, epidemiologa Zavoda. Doktorka Zec, ovog jutra pričamo o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji. Mi svakodnevno dobijamo izveštaje iz Zavoda o tome kakva je epidemiološka situacija, o, da kažemo, rezultatima testiranja uzoraka koji se prosleđuju u Institutu za javno zdravlje Niš. Juče su naši gledalci mogli da čuju da je od tako 9, ako se ne varam, testiranih uzoraka, jedan pozitivan na COVID, ali već jedno izvesno vreme nemamo pozitivne na koronavirus. Da negde rekapituliramo situaciju i ove izveštaje koje prosleđujete svakodnevno televiziji Pirot. Pa upravo podatke koje ste izneli da je od petka od 9 testiranih jedno pozitivno lice i unazad nedelju dana smo imali još jedno pozitivno, otprilike na nedelju do 10 dana registrujemo po jedno lice. To je iskazano u brojkama, svakako nije pravo stanje stvari na terenu, odmah ću reći, s obzirom da se dobar broj ljudi ne javi lekaru i ako se javi ne testira se. Treba da se testiraju samo oni koji imaju radiološki nalaz, početnu upalu pluća, laboratorijske promene u laboratorijskoj slici i klinički težu kliničku sliku, tako da svakako možda imamo i veći broj pozitivnih, a da to ne registrujemo, kao, mislim, zaslugom i samih građana, a i zdravstvenog sistema, odnosno u skladu sa instrukcijama koje su trenutno na snazi, koje je dala Vlada Republike Srbije, što se tiče PCR testiranja. Što se tiče serološkog testiranja, i tu pronalazimo pojedinačne slučajeve ovih svežih antitela za svežu infekciju, ali činjenica da smo ušli u fazu kada imamo nizak nivo, odnosno nizak intenzitet virusa u celoj Srbiji, pa i kod nas. Što ne znači da nećemo da u narednoj fazi, da bi održali takvu epidemiološku situaciju, koju definišemo kao nesigurna, iz tog razloga što je virus prisutan, ali stabilna trenutno, da ne pređe u nepovoljnu, odnosno da se ne dese klasteri, da se ne dese epidemije u kolektivima, u grupama i dosta toga nam stižu informacije sa republičkog nivoa gde moje kolege pričaju stalno da je opasnost koliko mi dozvolimo virusu da se prenosi, desit će se negde, u nekom gradu, u nekoj školi, u nekom kolektivu. Da bi održali to, svakako ove mere koje stalno ponavljamo, nošenje maski, držanje distance i sve one mere koje su uvele i škole, i radni kolektivi, i zdravstvene ustanove, da se i dalje održavaju kako ne bi dozvolili virusu da se prenosi. Evo, još malo će mesec dana od kako rade škole, od kako je počela školska godina, radi i predškolska ustanova. Pretpostavljam da je tu epidemiološki nadzor, da kažemo, u kontinuitetu traje i neophodno je da bi stanje bilo, da kažemo, ovako stabilno. Eto, čini se da i roditelji poštuju. Ima, znate kako, sporadičnih slučajeva, deca su nestašna, umeju da ne poštuju pravila, što je negde u skladu i sa njihovim godinama. Kakva je tu situacija? Pa na terenu možete videti da se ipak poštuju. U saradnji sa školama dobijemo podatke da se poštuju mere i da se održava nastava sa pola odeljenja i online u srednjim školama, da se sprovodi dezinfekcija, da se nose maske. Prosto sve one mere koje je naložilo Ministarstvo prosvete sprovode se i nadajmo se, znači, u ovom periodu, a i ovaj, ukoliko neko dobije respiratornu akutnu infekciju, bez obzira da li je to bilo koje vrste respiratorna infekcija, te osobe se izoluju, bilo da su učenici ili da su profesori zapošljeni u školi.
I ono što je takođe važno napomenuti je, pretpostavljam da i da to pratite i da se negde i vama ljudi javljaju, zvanično je objavljen, da kažemo, i portal, tačnije adresa, e-mail adresa gde trebaju svi povratnici da se jave koji dolaze, na primjer, iz inostranstva, oni koji dolaze sa letovanja. Eto, pre nekoliko dana je i zvanično ta, da kažemo, odluka kriznog štaba stupila na snagu. Kakva je situacija kod nas? Pa gledajte, od petka 18. od 18 časova otvoren je portal na koji povratnici iz inostranstva ili već putnici, turisti mogu da se prijave, gde imaju upitnik o samoproceni i unose svoje podatke, generalije, na taj način se prijave da su došli iz zemalja koje imaju lošiju epidemiološku situaciju od Srbije. Ali na ovom kriznom štabu zadnji put je, zemlje su tri, Hrvatska, Crna Gora i Bosna i Hercegovina. Pretpostavljam da su na graničnim prelazima proširili možda broj zemalja koje su sa lošijom epidemiološkom situacijom, eto iz Albanije, Turske ili drugih zemalja. Ono što je primećeno ova 2-3 dana u toku vikenda, da su na graničnim prelazima putnici dobijali ono prvo zdravstveno upozorenje koje je zastarelo, da kažem, koje nije aktuelno. Na poleđini tog upozorenja su brojevi telefona zavoda na koje treba da se jave. To svakako ne treba raditi, jer je ovog puta elektronsko prijavljivanje na portalu Ministarstva zdravlja. I ono o čemu pričamo u narednim minutima takođe je veoma važno, bližimo se oktobru mesecu kada i kreće redovna vakcinacija protiv sezonskog gripa. Kakve situacije ove godine, pretpostavljam da će Pirotski okrug dobiti daleko veću količinu doza u odnosu na prošlu godinu, o tome su pričali i predstavnici kriznog štaba i stručnjaci koji nam se gotovo svakodnevno obraćaju, negde se, da kažemo, i oni brinu da li će se sudariti sezonski grip sa COVID infekcijom, ali da čujemo o kom broju doza je reč i kada već može da počne vakcinacija na teritoriji okruga. Pa, broj doza je povećan za 50% u odnosu na prošlu godinu, prošlu sezonu. U prošloj sezoni smo imali 3000 doza za okrug, a evo sada 4500 doza. Znači, to je neka količina i u drugim okruzima je povećano skoro za 50% na nivou Republike Srbije. Očekujemo i veću potrošnju, odnosno da se ljudi vakcinišu u što većem broju. Ono što je jako važno, da se vakcinišu prosvetni radnici, da se vakcinišu javne službe, zdravstveni radnici i hronični bolesnici koji su se i do sada vakcinisali. Prosto ne znamo kada će biti sledeći epidemijski talas COVID-a, pa bar od gripa koji se javlja sezonski u našoj sredini u januaru ili krajem decembra u januaru, da dobar broj populacije bude zaštićen od gripa. I svim ovim merama opštim prevencije, koje držanje distance, nošenje maski, ćemo svakako doprineti da i bude manji broj obolelih od gripa, pored vakcinacije. Kada kreće vakcinacija i kada, u stvari, kada prvo stiže vakcina protiv gripa, kada će krenuti distribucija i kada počinje vakcinacija? Pa u dopisu koji je Republički institut Batut juče dostavio zavodu, stoji da će do 1. oktobra biti distribuirane te količine vakcine do zavoda, a onda i do domova zdravlja, a kada će početi, već to će biti objavljeno po starom sistemu preko domova zdravlja davanje vakcine. Hvala vam na ovim informacijama. Hvala i vama, prijatno. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije iz Zavoda za javno zdravlje. Naravno, mi pomno pratimo aktuelnu epidemiološku situaciju na teritoriji okruga i naravno čim bude novih informacija o, da kažemo, pristizanju vakcina protiv sezonskog gripa u Zavod i o tome kada će krenuti vakcinacija, bit ćete blagovremeno obavešteni. Studio.